stvari ružnih i nekako... Od malena sam hteo da odem u Pariz. Jedan grad koji jednostavno mnogo volim. Voleo bi da živim u njemu. Ja se tako ne osjećam, ali me okolina nekako inspiriše da pišem te tužne pesme, ali ja se tako ne osjećam. Vi se vidite preko kamere, pričate, dopisujete se, sve to full normalno, ali nekako opet patite za tim zagrljanjem, poljupcem, šetanjem. Išli smo sestri moje da pomažemo oko krečanja kuće. Lep? Lepo su.